What? Wait, what? What's the content? Negativno počeo. Slavko! Osmi čašu! Vidi ovu bek. Ne vidim vas. Evo ovu čašu, vidi. Ne vidim vas, daj glave malo. Ne mogu se staviti u stomaka. Evo ovu tamo čašu mi dole. To. Ko zvoji mi stale, a? Hvala, ne meni. Vidi kako je cool unutra, baš je hladno. Klima A? Slavko je nama neke cure, dođi s nama. Živimo samim stanom. Ko Joey je ovo. A koliko kvadrata ti je stan? Pol kvadrata stan. Pusa je. Samo što ima malo paučine na balkonu. Idemo.